ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda. Pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Dobro jutro i sa moje strane. Što se tiče dešavanja u našoj prestonici, izgleda da je Novi Sad ukrao slavu i danas nema toliko dešavanja u Beogradu. Verovatno je zbog toga što je i radni dan i zato što je prvi dan Exit festivala. Već za dane vikenda u Beogradu nas očekuje niz manifestacija. Prva je u subotu, karneval brodova koji se održava na Sava promenadi i počinje u 19 časova je finalni defile. To je 18. po redu karneval brodova. Nakon toga, iza dana vikenda, možete da posetite i dane Nikole Tesle koji se održavaju na Kolarcu. Što se tiče temperature, trenutna temperatura je 20 stepeni. Očekuje nas veoma topao dan. Tako da, ukoliko izlazite iz kuće, obavezno ponesite flašicu vode sa sobom i veoma je bitno da se prijatno obučete i da se nekako prilagodite ovim vrelim letnjim danima. Ovi vreli letnji dani najviše smetaju hroničnim bolesnicima i ljudima slabijeg zdravstvenog stanja. Hitna pomoć je tokom jučerašnjeg dana intervenisala 109 puta, od toga 29 puta na javnim mestima. Toliko od mene u ovom uključenju. Za nekih sat vremena se javljamo ponovo i govorimo servisne informacije. Studio.